on će je odvesti. Znam da će to učiniti. Zašto bi to učinio kad ne zna da si joj ti teta? Sigurno je shvatio. Trebala sam znati da će se to dogoditi. Znaš kakvi su ti ljudi? Ne. Sigurna sam da već pozvao policiju. Ne. To je Herman. Sigurno je u policijskoj postaji. Oni me sigurno traže. Što ću učiniti, Pablo? Ne moram udavati odmah. Samo se javi i vidi što želi. Što misliš? Želi mi reći da će je odvesti opet. Ne, to nije to. Tražio je zabranu pristupa tako da više nikada neću vidjeti Violetu. Ti se javi. Ne, ti se javi. Ali ne mogu. Ti se javi. Što da kažem? Javi se. Upravo jesam. Halo? Da. Osim što, to je malo delikatna tema za preko telefona. Poslušaj što ti želi reći. Stani. No, mislim na taksi. Pokušavam dozvati taksi. Ne, nisam vama govorila. Naravno da ne. Pa, mislim, ne može sve uvijek biti onako kako vi želite. Dobro, bit ću tamo. I? Sutra kod njih. Znači da ipak ne zna ništa. A i policija nije upletena. Ovo je loše, a? Što ćeš mu reći sutra? Istinu. Nisi li ti rekao da moram prestati lagati Violeti? Stani malo. Što ako se radi o zamci? I želite pritvoriti? Misliš da me žele poslati u zatvor? Zapravo sam mislio na ludnicu. Glupane.